Voda iz gradskog vodovoda koju smo pili u junu mesecu bila je bakteriološki i fiziološki ispravna za piće, a vazduh koji smo udisali bio je dobro kvaliteta. Izveštaj je Zavoda za javno zdravlje koji je iznet pred većnike na 87. sednici gradskog veća. Većnici su razmatrali i usvojili predlog rešenja o izmenama i dopunama rešenja o obrazovanju i imenovanju članova Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja, kao i obrazovanju radnog tela za izradu predloga taksi tarife. Jednoglasno su usvojili program dimničarskih usluga javnog preduzeća Gradsko stambeno. Neki od većnika su apelovali na građane da očiste svoje ložišta i dimnjake i pripreme pred grejnu sezonu da bi sprečili eventualne požare. Usvojili su i predlog rešenja kojim se usvaja izveštaj Komisije za realizaciju mere energetske sanacije stambenih objekata i usvojili predlog da se sklopi ugovor sa ponuđačem koji je dao najpovoljniju ponudu. Na dnevnom redu 87. sednice Gradskog veća našla se i dopunska tačka. Nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o mreži javnih osnovnih škola na teritoriji Kraljeva. Dopuna se odnosila za osnovnu školu Milun Ivanović iz Ušća, za otvaranje posebnog odeljenja u Borovu i za muzičku školu Stevan Mokranjac za otvaranje izdvojenog odeljenja u Samajlima. Zbog iskazane potrebe dece, konkretno za osnovnu školu u Ušću Milun Ivanović u Borovu, za dva učenika otvorit će se četvororazredno odeljenje. Što se tiče muzičke škole, iskazana potreba je prema podacima koji smo dobili od muzičke škole za 60 polaznika i učenika, izdvojeno odeljenje u mestu Samajla i prema nastavnom planu i programu nastava će se odvijati za instrumente harmonika, klavir, violine i truba. Ova odluka je usvojena na gradskom veću, dalje ide na usvajanje na skupštinu, nakon čega se dostavlja Ministarstvu prosvete na verifikaciju i kada bude odobreno, očekuju da sa radom ta odeljenja krenu negde u oktobru mesecu.